Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Dobrodošli u još jedan pretres. Ona je bila na naslovnih strana svih medija. O njoj se pisalo, pričalo, ali i danas se piše i priča. Zašto je toliko interesantna i intrigantna javnosti? Da pogledamo profil mog gosta. Ona je žena kontrasta crnog i belog, tame i svetlosti. Danas traži mirno more, ne da potone, već da sačuva svoj mir i plovi životom bez talasa. U privatnom životu i karijeri su je sekle teške reči i njene i tuđe. Ona je ličnost koja ume da izazove i divljenje, a i prezir. Oštra je i tajanstvena. Zna da ćuti i bude komplikovana. Pevačica koja zna koliko se greške plaćaju i da li se na istim uči. Ko je ona nekad? Preko puta mene, Katarina Ostojić. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Evo, jako interesantna najava. Pogotovo posljednja rečenica. Ko je ona nekad? To je moje sljedeće pitanje. Da. Ko je ona nekad? Ona nekad je onako dosta, da kažem, drugačija od ove sada. U duši je potpuno ista, ali nekako manje pristupačna. Nažalost, manje mi se oči smeju. Ja sam nekako, kad sam bila onako mlađa, i stalno su mi se oči smejale i nekako sam bila željna baš da se svima dopadnem i ne mogu nikada zaboravim reči od moje prijateljice, jedne koja nažalost više nije među živima. Stalno me onako kritikovala, zašto želiš svima da se dopadneš? I sad prosto razumem zašto me kritikovala i sad sam prestala to da radim. Tako da sad gledam da uživam u životu, da meni bude lepo. Nekako ona nekad je više gledala da ugodi drugima i svetu, a narodu se ne može ugoditi, tako da, kao što znamo svi. Tako da sad više nekako obraćam pažnju na sebe. Više si posvećena sebi? Da. Da, pa dobro, to je lepo. Tako valjda i treba da bude. Jeste, mislim da to godine generalno nose. Tako da mislim da, eto, sigurna sam da su meni donele da kažem, to agregatno stanje u kome sam sada. Zašto izazivaš prezir kod ljudi? Pa znaš šta, iskreno ti kažem, nikad mi to nije bila namera. Šta više, uvek sam gledala, volala sam da se svima dopadnem, kao što rekoh, ali jednostavno, znaš kako ja volim da kažem, lepe oči lepo vide. Znaš, tako da... A čekaj, jel ti danas lepo vidiš? U drugom, da, ja uglavnom lepo vidim, zaista. Mislim da sve nekako ono loše što vidimo u drugom, a da nam taj neko ne daje na tacni nešto loše, da kažem, ajde da vidiš ti neki sad jako loši i vulgaran odmah izgled, recimo, koji ti odmah upadne u oči. I ako bez obzira na to vidiš nešto u nekom loše, znači da s tom nešto nije u redu. Tako da, ko će narod ugoditi ovdje? Dobro. Kaja Ostojić, da li se promenila pre 15 godina i danas? Pa, jesam. Sem fizički? Fizički, apsolutno da. To mi je možda najvidljivija neka i najuočljivija promjena. Ali ovako iznutra jesam, da, dosta sam se promenila u smislu sazrela sam. Prosto dobila sam bukvalno ono što svi dobiju s godinama. Odgovornost neku, znam šta hoću, šta neću. Jer bitnije, Kajo, da znaš šta hoćeš ili šta nećeš? Šta je bitnije? Bitno je jedno i drugo. Verujem, jedno bez drugog ne ide. Jednostavno, to su dve neke stvari koje čine jednu, da kažem, savršenu celinu. Nepotpuno je ako imaš samo jedno od toga. Jasno. Rođena si 11. septembra, skoro si proslavila 40. rođendan. Jeste, evo, pre neki dan. Jubilarni. Rođena si u Užicu. I kako je bilo u Užicu? Pa, znaš šta, ja, evo, baš sam pre neki dan o tome pričala. Živjela sam u Užicu do svoje 16. godine. Posle toga Novi Sad. Da, posle toga Novi Sad. Imala sam jedno bezbrižno detinjstvo, mogu da kažem. Imala sam... Šta si željela da budeš kad si bila mala? Uvijek sam znala da ću biti ovo što sam sada. A šta si sada? Pevačica.
I uvek sam znala da ću biti pevačica i od malih nogu, evo, postoji snimak koji datiram iz mog ranog detinjstva kad sam imala 4 godine. I skoro sam baš napravila neki edit koji sam okačila na TikTok i na Instagram, gde sam pevala u duetu sa samom sobom od 4 godine. Dakle, taj snimak gde sam pevala pesmu od magazina Put putujem i u ovim godinama sad kako pevam tu pesmu. I ljudi su baš lepo reagovali na to, tako da čak kad je taj snimak nastao, ja sam znala da ću biti ovo što sam sada. Tata i mama sa 16 godina, to je Smiljana i Živko, kažu Katarina, Vuče, selimo se za Novi Sad. Da. Da li je u tebi sreća? Jeste. Nije bila sreća u tom trenutku. Bila sam jako nesrećna zbog toga. Jako mi je falilo moje društvo, jako mi je bio težak, da kažem, taj period, i pogotovo što sam ja tada bila i u pubertetu i brat mi se rodio kad sam imala 12 godina, to me isto jako pogodilo. Pošto djeca sam bila jedinica, sva pažnja je prešla sa mene na njega. I mada ga sad naravno volim najviše na svetu, ali tad mi se nekako niz nekih dešavanja sam imala u životu koje su mi onako bile traumatične, pa kao eto. Nisam lako podnela taj Novi Sad. A jesi imala traumatično iskustvo u detinjstvu? Pa nisam imala, da kažem, traumatično iskustvo sad na koje ti misliš, verovatno. Ali kažem ti, neke stvari tipa tad je bilo i bombardovanje. Znaš kako smo svi to podneli, ne znam koliko si ti blizu mojih godina. Ja sam u cvetu mladosti. Pa eto, da, ali kontam da se sećaš bombardovanja. Sećam ili se. Možda i ne. Sećam. Da. To mi je bilo onako... To je nekada ostavilo trag na tebe. Da. Jasno. Da. Kajo, sa 17 godina počinješ da radiš u kafiću. Da. Šta si radila? Jesi bila konobarica ili šankerica? I jedno i drugo, verovatno. I jedno i drugo? Da. Da li si dobro nosila ajncar? Da. Jesam. Snašla sam se za divno čudo jako lepo sa tim ajncarom. To je bio letnji raspust između... Koliko ti je bila dnevnica? Joj, ne osjećam se. Ne osjećam se, ali sam tad sam prvi put onako se osjećao kao imam love. Radim. Da, radim, zarađujem. Osjećam se da sam otišla i potrošila sam prvu dnevnicu u parfumeriji, na kozmetiku i na te zezalice. Ja sam to uvek voljela. Tako da, to je bio, da kažem, moje prvo radno iskustvo. Radno iskustvo. A jesi prosipala sajnice, ali su ti padale flaše, čaše? Pa nije, ne sjećam se da mi nešto palo. Stvarno? Možda i jeste, ali nije bilo nešto strašno. Nije bilo strašno. Dobro. Ok. Ja sam pripremio neke naslove o tebi. O tebi se dosta pisalo, pričalo, kao što rekoh u najavi. I nekako intrigantna si. Htela, ne htela, ljudi o tebi pišu. Da. Jel ti smeta to? Pa znaš šta, smeta mi kad su neke stvari koje su potpuno ne... koje nema razloga da bilo ko za mene vezuje, ili kad su neke... Kad je prosto nešto što je loše, naravno, svima nam to smeta. A kad je okej, nemam problem s tim, mislim. A ili čitaš ono naslova sebi, tekstove? Pa znaš šta, pročitam, da, pročitam, ali nije da se previše time opterećujem, iskreno. Si plakala nekad zbog naslova? Ma jesam, kako nisam. Jesi. Ajde, pričat ćemo i o tome. Ajde da pogledamo prvi naslov. Hoćeš da budeš u stvari iskrena večeras? 100%. Hoću, da. Jer hoćeš? Hoću. Ja sam čuo od tvojih prijatelja, kolega, da si jako iskrena žena. Jesam. Jesi. I ja to očekam večeras. Ajde, idemo na prvi naslov. Kaja kupila kuću roditeljima od 80.000 evra. Pevačica za par meseci samo na nekretnine pukla 2 miliona. Ohoho. Da je meni što mi narod misli... Gde bi ti kraj bio? Gde bi mi kraj bio? Jesi kupila roditeljima kuću? E, pa nisam kupila roditeljima. Nažalost, ja bih jako voljela da jesam u toj situaciji, u toj mogućnosti. Kupila sam sebi. A ko je kupio roditeljima? Pa ne znam. Kako ne znaš? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Ne znam zašto su moji roditelji umešali ovo. Moji roditelji su kupili sebi nekretnine. E, to želim da ti pitamo. Odakle medijima? Hvala Bogu, ja i moji brat ćemo to da delimo. Ali što se tiče konkretno ovoga na šta se misli, verovatno, misli se na moju kuću koju sam kupila sebi, vikendicu tačnije.
na Trešnji, tako da... Je li ti lepo tamo? Jeste, prelepo. Koliko je koštala? Jesu pogodili cifru? Pa nisu baš, ali blizu. Tu su. Da, samo što sam ja dosta tu uložila i u dvorište i napravila sam i bazen i stvarno je onako jedan ovaj, da kažem, oaza mira moja trenutno i ovog leta baš dosta tamo ovaj, provodim vremena. Hoćeš da obećaš meni i mojim gledocima da mogu da dođem kod tebe jedan dan, da ja malo usnimim tu vilu? Naravno, možeš. Da uživam, u stvari ja malo tu, što da ne. Svakako, naravno, svakako. Evo, sad sam tamo baš i rođendan slavim. I to znam. I to znam. Bilo je jako lepo. Reci mi, Kajo, da, tvoji roditelji, kaže, Smiljani Živku kupila kuću. Znači, to nije istina. Ne. Dobro, to nije. Ako ti kažeš da pogotovo nije istina. Pogotovo ovaj drugi deo potrošila na nekretnine, ne znam koliko miliona. To mi je ono kao, daj mi Bože, što kaže, mi narod kaže, samo za par mjeseci da si pukla preko 2 miliona eura. Je li to istina, Kajo? Ma kako? Nije istina. Joj Bože, daj mi Bože, samo da mi budu takve stvari u životu. Eto. A zašto? Odakle se nekom to da napiše tako? Ne znam zaista zašto ljudi misle da ja plivam u nekim milionima. Ne znam gde sam mogla da ih napravim. Inače, Kaja je došla trotinetom kod mene. Da. Danas. Da. Pišu tako nešto, novac oko tebe. Kad si ti u pitanju, jako je bitno da se pišu cifre, da se piše novac, da se piše luksuz, raskoš, sve to. Da. Ne znam zašto to. Ja sam od pre nekoliko mjeseci, od kad baš imam svog PR-a, svoju baš nekako gledam da se te stvari ne spominju i da se to ne stavlja u prvi plan, jer me to, mislim, niti je istina, niti kod mene. Ja živim jedan, da kažem, ajde, normalan život za nekoga koji ima godina koliko ima. Dobro. I obzirom da sam godinama radila i prosto, eto, radim i sada i mislim da imam sasvim srazmerno onome što jesam i eto. Uh-huh. Reci mi, Kajo, u koliko godina si kupila kuću? Pa sa 37. Je baš moralo da se radi da bi se skupila određena suma novca da se obezbedi krov nad glavom? Pa jeste, naravno. Jeste. Jesi nije negde pozajmila neki novac? Da, i čak sam i pozajmila, da, svakako. Pa sam vraćala. Pa sam prvo kupila stan. Pa sam onda prodala stan, pošto sam na njemu zaradila određenu sumu novca, pa sam onda prodala taj stan, pa sam vratila dugove, pa sam onda kupila kuću. Stan je bio? Tako da. Gde? Stan je bio u Zemunu. U Zemunu. Mm-hmm. Kompleks onaj tri nove se zove. Reci mi, je li to 18. sprat? Ne, nije. Ovo je 18. sprat o kojem ti pričaš, to je mjesto gde sada živim i dobro. To nije u mom vlasništvu. Dobro, a to ti to je iznajmljaš. Dobro, reci mi, zašto je pored tvoje predivne kuće sa bazenom i tom lepotom koju ti posjeduješ, taj tvoja neka oaza mira, zašto iznajmljuješ stan? Zato što prvo imam tek probnu vozačku dozvolu koju ne koristim, koju sam dobila u februaru ove godine i nemam ni auto. Zašto, Katarina? I ne vozim auto. Zašto? Pa zato što, eto, ne znam, čitav život tako nekako živim. Ne znam, čitav život su me drugi vozili. I onda sam, eto, se malo tu razmazila i u jednom trenutku sam shvatila da ipak moram i da je ipak okej da u nekom trenutku života svog imam vozačku dozvolu i krenem da vozim auto. I osjećala sam zapravo potrebu od kad sam kupila tu kuću koja je pola sata od Beograda. Kolima osjećala sam potrebu da imam auto i da vozim i zato sam se, da kažem, fokusirala na vožnju. Ali još uvek nisam počela da vozim, tako da za sad sam tu na tom 18. spratu sred grada, da kažem. Tu sam gde sam. Tu sam gde sam i tu mi je dobro sada zato što sam prosto, sve mi je tu. Imali smo prilike u medijima da vidimo 18. sprat, pogled, raskoš, luksuz, 74 markirane torbe, haljine, zavese, garniture. Pa dobro, nemam baš 74, ali... Ali tu sam, ono. Da. Pa voliš skup život, Kajo? Kupovala se nekad. Volim, da, volim, naravno. Je li teško da nas... Volim, ja radim za to i prosto jednostavno nekako... A je li teško živjeti skup život danas? Luksuzan život? Pa mislim, nije da sam se trudila da ga živim, nekako me snalazio.
Čekaj, da li je Kaja kao mala, rekla si na početku da si znala da ćeš biti pevačica, da li si znala da ćeš živjeti jedan luksuzan život koji danas živiš? Pa nekako iskreno ti kažem, jesam. Nisam nikad pomislila da ću živjeti neki skroman život. Pre svega zato što sam odrasla u porodici koja je u to vrijeme zaista imala novca i moji su lepo živjeli. Da, otac mi je arhitekta, on je imao svoju firmu, a mama mi je ekonomista, ona je radila u banci i tata mi je u to vrijeme držao, kad sam ja bila mala, znači imala sam 8 godina, tata mi je držao najveću diskoteku u tom okrugu Zlatiborskom uopšte i prva diskoteka, mislim da je to čak i bila u to vrijeme. I tu se zaradilo? I tu se naravno zaradilo, mi smo zaista, moji su napravili kuću veliku i restoran i još jedan stan u Užicu i stan u Novom Sadu i svašta nešto i na Zlatiboru. Ja sam kao klinka živjela u, da kažem, izobilju, ajde. U izobilju. Da. A onda reci mi, kad na primjer deca kao mala i kada dobiju sve, da li kada odrastu postanu pohlepni? Pa, ne. Dobro pitanje. Ali, nešta znam. Mislim, nisam nekako prolazila kroz tu vrstu promjene. Jednostavno, nekako mi se u životu nameštalo da živim istim, da kažem, na istom nivou kao kad sam bila mala. A Živko i Smiljana, da li su imali razumevanja za Katarinu? Da li si imala podršku od svojih roditelja? Da li pamtiš neki šamar svojih roditelja? Ma pamtim, naravno, bilo je tu, znaš i sam kako smo mi vaspitavani, nije bilo kao što je danas ovo sve nešto novo i... Moderno. I moderno, da. Pitanje je gdje će ova naša omladina stići sa takvim vaspitanjem, ali dobro, nema veze. Kako su tebe vaspitavali? Pa mislim, ja sam vaspitavana na sve moguće tradicionalne načine. Šalim se. Tata mi je bio jako strog. Jeste tuko, Kajo? Pa ne mogu da kažem da sam sad nešto, to je mislim ono kao i sva druga deca što imaju ovaj... Prut ovo, ono. Da, malo šljici to. Mama te tukla više. Pa i nije puno nešto. Mama je više onako bila bučna nego... Matala na galamu. Da, da, da. Ali tata mi je bio strog u smislu da nisam mogla da izlazim kao i moje drugarice, znaš. Morala sam puno ranije da se vraćam kući i tu je bio baš striktan i kažnjavao me dosta. Uzimao mi je garderobu, pošto ja sam bila opsednuta garderobom još od malih nogu. Garderobe i barbike, znači tu su mi, kad je u pitanju neka kazna, tu je bilo samo uđe i popne se na ovaj merdevine, pošto su mi barbike sve i sve stajalo onako gore na ormaru i sve mi pokupi. A ko danas pokupi garderobu ovu skupu? Niko. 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 Danas se ništa moje ne dira. Dobro. A reci mi, Kajo, da li pomažeš svojim roditeljima danas? Pa pomažem, da. Pomažem. Pomažem im u smislu, mada su oni dovoljno i situirani i da kažem, nisu toliko ni stari još uvek. Ali dobiju od ćerke nešto. Da, pa da, apsolutno da. A čime se bavi brat? Brat, čime se bavi? Brat mi je moram da kažem, isto jako lepo da kažem organizovao sebi život. Brat mi je nedavno otvorio nešto sasvim novo i nadam se ću uskoro da ima i u Beogradu. U Novom Sadu otvorio fast food, nešto preukusno i fenomenalno i ja često to reklamiram na svom Instagramu i nadam se, mislim da će uskoro da bude u Beogradu. Tako da tek su otvorili skoro i fenomenalno mu ide. I eto, time se bavi i ima firmu za hitne popravke i bravariju. Jasno. Jel pomožeš i njemu? Pa njemu sam pomagala, sad više on meni pomaže. Sad više on tebi. Sad više on meni pomaže, ali moram da kažem da sam njega, da kažem, izvela na pravi put. Mislim, to će ti i on reći ako ga budeš nekada pitao. Bio je dosta nemiran kao klinac i ja sam ga u jednom trenutku odvela u Belgiju sa sobom i... Bio je tamo sa mnom i svašta je nešto naučio i sredili smo i ponašanje i sve. Znaš kako to ide pubertet i... Mislim, osjećala sam se kao da imam još jedno dete, on je mlađe me 12 godina. 12 godina.
Tako da, eto i njega sam izvela na pravi put i sad, pored moje ćerke. Tako da sad mogu, sve ostalo mi je, može i ne mora. Za koliko godina si se prvi put poljubila? Prvi put sa 13, ja mislim. 13. Pamtiš taj poljubac? Da. A ko je bio taj srećnik? Pa ko je bio taj srećnik? Da. Pa bio je jedan dečko iz Užica. Dobro. S kojim sam danas super drugarica. Ali baš smo do dana današnjeg u kontaktu i jako smo dobri drugovi. Mislim, to je... A jeste pričali nekad na tu temu? Ma jesmo, naravno. To je. Pa to je trajalo dugo. Dugo smo se mi... Dugo smo se ljubili. To je prva ljubav, da. Prva ljubav. Da. Prva ljubav zaborava nema. Da. Je li to istina? Pa mislim i jeste i nije. Rado je se setim, ali nema tu više ništa. Nema emocija, naravno, nema toga nema. I to da. I mislim ima prijateljskih emocija. Da, toga, da, to. Da. Dobro, da. Jasno. Dobro, Kajo, ajmo na sljedeći naslov. Jel može? Si spremna? Mm-hmm. Ajmo. Moja porodica i ja trpimo nasilje već neko vreme. Kaja Ostojić iznela sve u javnost i zatražila pomoć. Ne mogu sad tačno da se setim sa čime je povezan bio ovaj naslov. Ja ću te podsjetiti. Nemoj da me podsjetiš ako je onaj neki period. Šta je bilo? Ovo je neko te maltretirao, tebe i tvoju porodicu preko društvenih mreža. Aha. Imala si preteće poruke. Jeste, dobijali da. Ste svi porodično. Jeste. Kada su u pitanju ovakve čerka situacije, moja, da. Da, kada su u pitanju ovakve situacije, a tvoji roditelji, čerka, svi dobijali da. Neke poruke zbog tebe. Kako se osjećaš ti u tom trenutku? Pa naravno ne najbolje, ali prosto to, ova konkretna situacija je bila vezana, odnosila se na mene i na moju čerku. Tako da ja sam u tom trenutku, ja znam otprilike negde odakle taj vetar duva, ali sam imala potrebu u jednom trenutku da to obnarodujem i mnogo se ljudi zaista priključilo. To je moje halabuci koju sam digla u tom trenutku. Je li to bilo jedino rešenje? Pa za šta? Mora o tome da se priča, jednostavno mora da se stane na tome na put. Mora da se nađe način da se zaustavi i da se spreči i da se sankcioniše, to je sajber nasilje. Jer to je u današnje vreme, mi smo najpodloženiji tome. Svi smo prosto na društvenim mrežama, svi tamo bitišemo, bukvalno svi. Ne znam ko nema društvene mreže u današnje vreme. Kogod ima mobilni smart telefon, mislim, taj ima i društvenu mrežu. Razumem. A otac i majka, kako reaguju kada pročitaju nešto tako o tebi, kada su loši naslovi, kada njima stiže to? Da li kažu pobogu, Katarina, šta je ovo? Pobogu, Katarina, zašto? Da li mora ovako? Šta kažu oni? Pa uvek se zgranu, naravno. Uvek je tu... Uvek je tu... Nikad čovjek prosto ne može... Čak ni ja koja sam u tome već dugi niz godina, onako 100% u tome, nisam nikada imuna. Nisam nikada potpuno imuna. Zamisli kako je tek njima. Tako da preživjeli su oni sve i svašta, mislim. I mnogo mi je žao zbog toga i to me najviše i negdje i dira i uznemirava. Tako da dobro se oni tu drže i nose s tim obzirom na to da su potekli iz nekih potpuno drugih priča, atmosfera, porodica koje nemaju veze sa javnošću niti bilo čime. A danas kao zrela žena i stabilna ličnost, da li umeš da kažeš svojim roditeljima izvinite? Ili izvinite to što ste preživjeli sve zbog mene i sve to nekako prebrodili? Pa nisam se još nisam još to izgovorila, ali... Zašto, Kajo? Pa eto, šta znam, nije bilo prosto neke prilike. A za to treba prilika? Pa, upravo si da ne treba, ali eto. Mislim da se ja njih dosta učinila i ponosnim. Svakako. Tako da, A šta je potrebno za to izvini svojim najbližima? Da li je potrebno vreme, snaga? Pa mislim da je trenutak. Trenutak. Da. Mislim da je trenutak. To nisu neke stvari koje su usiljene, koje... Nekako treba spontano da dođe do toga, jednostavno, ja mislim. Ja želim što pre to da dođe. Dobro, hvala ti. Da li si nekada u životu doživjela nasilje u vezi
u braku, u ljubavnom odnosu? Kada kažem nasilje, mislim apsolutno široko. Jesam, da. Jesam. U braku ili u vezi? To ću zadržati za sebe. Ali jesam i bilo je prilično brutalno i prilično sam to doživjela u nekom osjetljivom periodu života. I mislim da me negde tu Bog spasao i sačuvao. I eto, šta znam. Ne bih nešto puno pričala na tu temu, jer prosto ne želim da budim te demone prošlosti i da to sve, da prolazim kroz to, ali mislim da sve u životu dođe na naplatu i da nekako svako u nekom trenutku odgovara za svoja nedela na ovaj ili na onaj način. Jesi joj svetoljubiva? Jesam u nekom trenutku, da, ali me to ne drži dugo. Imam taj neki mesec u Škorpiji koji me malo truje povremeno, ali se ja brzo rešavam tih negativnih emocija i mada i često mi se ukaže prilika pa ja iskoristim. Ne ostaješ dužna? Da. Dobro. Da li je previše ako te pitam da li si doživjela fizičko nasilje? Pa evo upravo sam ti odgovorila. Jesi? Da. Jasno. Nećeš mi reći od koga? Ne bih da detaljišem o tome, kao što ti rekla malo pre. Ok, dobro. Da li je neki muškarac od tebe doživao fizičko nasilje? Pa, eto, neću da budem sad grešna da kažem da nije. Jeste. A poletela je tu po neka čaša nešto. S obzirom da znam da imaš u stanu skupe čaše, one sa debelim staklom, to je moglo svašto da bude. Dobro je dok nisu Versace vaze ili šolje. Jao, Kajo. Ta veza u kojoj si doživjela nasilje, da li je bilo ljubavi u toj vezi? Jeste. Vezi u braku, u tom ljubavnom odnosu. Jeste. Jel umeš da voliš? Jesi voljela nekad do kraja onako? Jesam, da. Koga? Jesam, pa sad to. Koga si voljela? Pa voljela sam uvek kad god sam bila u vezi. Da li si voljela svakog svog partnera? I braku. Jesam. Iskreno? Jesam, da. Jesi. A oni tebe? Pa sigurna sam da jesu do nekog trenutka, verovatno. Kao i ja njih. Do nekog trenutka dok se ta ljubav nije, da kažem, otišla na neku drugu stranu. Da. A sa čije strane se uvijek prvo gasi ljubav? Sa tvoje ili sa strane partnera? Pa šta znam, ne znam, nisam radila te vrste analiza i... Jesi žena koja u trenutku kaže, ehe, dosta je, razvodim se, idem od tebe, nećemo više biti u vezi? Pa nisam ja neko ko nema hrabrosti niti snage da preseče. Da, jeste, jesam. Često sam to bila ja. A zašto su te partneri varali? Ne znam, to moraš njih da pitaš, zato što prosto su verovatno muškarci koji su tako baždareni i koji to rade iz hobija i koji to rade iz ne znam ti nija čega, iz kojih pobuda i kod kojih je to, da kažem, normalna stvar. Za mene to nikad neće biti normalno, ali dobro. Jesi varala ti partnere? Ne. Nikada? Nisi ni koketirala čak? Pa ne znam sad šta da ti kažem sad to koketiranje. To ja možda nekako i nesvesno nekad radim, ali šta znam. Jasno. Dobro. Dobro. Kaja napunila 19 godina, zaljubila se, ulazi u brak sa Nikolom Dragojlovićem, ostaje trudna, dobija svoju nasljednicu Nikolinu. Da li si znala sa 19 godina šta je tebe snašlo uopšte? Pa nisam. Nisi? Nisam. Si bila spremna za majčinstvo sa 19 godina? Pa u tom trenutku sam se osjećala spremnom, ali sada iz ove perspektive kad se osvrnem,
Nisam. Mogla sam malo još da sačekam, iskreno. Čekaj, ko je Nikolinu povijao? Ko je kupao? Jesi smela sve sama sa suprugom? Pa jesam, imala sam ja. Nisam ja uopšte bila, da kažem, ono, preplašena od svega toga. Sve sam ja to super hrabro i podnjela. Znaš kako su te mlade mame? Ne smiju da je uzmem, ne smijem sama da je kupam. Ma ne, kakvi, ja sam odmah to. Ja sam odmah nju... sve znala s njom kao da sam od uvek to radila, jednostavno nekako sad takav osjećaj imam kad se setim toga. Jasno. Reci mi početak veze sa Nikolom Dragojlovićem. Jesi ga voljela? Jesam, da, naravno. Je li to bila jedna velika ljubav? Pa znaš šta, ljubav, naravno da je postala ljubav čim je iz toga se rodila i moja ćerka i... čim sam ja neke stvari uradila i protiv volje svojih roditelja i tako dalje. Ali mislim da sam ja u tom trenutku nekako više bila i mlada i nezrela i nekako sam bila negdje delom malo i ljuta na svog tatu što je bio strog prema meni pa mi nije dozvoljavao ništa pa mi je i to branio kao i sve što mi je pre toga branio i da je tu bio... dosta jedan revolt prema mom tati po sredi. I mislim da sam ja tad još uvijek bila i u pubertetu, čini mi se, pošto sam ja nekako malo i kasnije i sazrevala i kasnije mi se me sve snalazilo i kasnije sam i ušla u pubertet nego moji vršnjaci. Tako da mislim da je to malo više bio miks svega. Bio miks dosta nekih okolnosti i faktora. Kaži mi, a lepo u najavi, komplikovana žena. Komplikovana. Zašto jednostavno kad može komplikovati? Da, upravo to. Reci mi, mediji te uopšte nisu štedili jednog trenutka kada je tvoj bivši suprug bio uhapšen i kada se sve desilo to. Kako si se ti osjećala u tom trenutku? O čemu si razmišljala? Pa šta znam, mislim, svako je odgovoran za neka svoja dela i postupke. Bilo mi je poražavajuće, naravno. Bilo mi je loše sam se osjećala zbog svog deteta i što nekako ja sam dugo to od nje i krila i nisam je baš tim rečima to ni saopštila gde je njen tata u stvari. Bilo me, sramota me bilo, naravno. Stidjala si se? Pa jesam, naravno. A što te najviše povredilo? Ne znam ko se time ponosi. Što te najviše povredilo u svemu tome? Pa nije mene lično ništa povredilo. Svako je, kažem, odgovoran za svoje postupke. Svako je tamo gde treba da bude, ali jednostavno, eto, nije mi bilo prijatno, naravno. A jesi bila upućena u njegov život? Pa nisam u tom trenutku, zaista nisam. Nisam. A reci mi, da li si imala potrebu da se pravdaš ljudima, publici, medijima, kada je sve to buknulo i eksplodiralo? Ili si se nekako povukla i ćutala? Ja sam nekog ko ne komentariše puno takve stvari, tako da sam nekako se distancirala od cele te priče i to je to. Koliko je trajao brak? Pa dve godine smo bili ukupno, ja mislim, zajedno. Sve veza, brak, sve. Jasno. Jel sretneš danas njega? Ne. Ne? Kada bi ga srela, rekla bi mu šta? Pa vjerojatno ništa. Da li je istina da ti je samo jednom dao 500 eura i nikada više nije plaćao alimentacije, bilo šta? Pa dobro, to su neke polu informacije. Ne bih sad ni to da komentarišem, ono, to mi je malo bez veze. Je li plaćao alimentacije? Napravili su tako neke neumesne i neukusne naslove od toga da je meni ono sve to... tako da, ono, polu informacije. Ali plaćao alimentaciju? Šta ti misliš? Pa ja ne mislim, ja pitam. Nećemo sad ni o tome. To je već ispričana priča 100 puta. Da li se Nikolina viđa? Kažem, svako što god je u životu, o svakome govore njegova dela, tako da i sve to negde dođe i ostane zapisano. A se Nikolina viđa sa svojim ocem? Sad trenutno mislim sigurna sam da se ne viđa, pošto on u Majamiju, na studijama, ali ne znam da li su u nekom kontaktu, iskreno. Ne znam, zaista morat ćeš nju da pitaš. Nju.
toliko tebi ovo ne zanima ova tema. da. A ne, i on, ne. Ja bih rekao po tebi. A ne, zaista. On dobro, je... da li možeš da mi kažeš ko je kriv zbog raspada tog braka? Ma, ne sad. Pa dobro, to je onako, eto jedno fino pitanje. Ko je kriv? Katarina ili Nikola? Ma, krivi, pazi, za sve je potrebno dvoje. Za sve je potrebno dvoje. I za sreću i za tugu? Pa, naravno. Tako da, su bili roditelji uz tebe u tom trenutku? Jesu, naravno, iako su moji roditelji zdušno to branili i bili su protiv toga od samog starta. A što su i naravno, bili su pravu, ali... A što su bili roditelji protiv tog braka i veze? Pa ne znam, to ćeš opet morati isto njih da pitaš. Isto njih? Pa mislim, ni zato što sam ja bila previše mlada pre svega. To je bilo, to je onako neki, da kažem, bio glavni razlog. Mm-hmm. E sad, posle sad ispostavilo se da su bili u pravu. A ovog trenutka šta bi poručila svom bivšem suprugu? Ništa, zaista. Dobro. Gde je jedan, tu i dva? Gde je dva, tu i tri? Kajo, dok ćeš više sudaš? Nadam se više ne. Vidjela si da umeš, da znaš. Da. Jel' tako? Da, i da ne ide i to je to. Da li žališ što nemaš još jedno dete? E, to mi je jedino, da kažem, ajde. Ostao malo neki mali žal. Ali opet, ostvarila sam se kao majka već i nije mi to nešto sad za čim sam ostala, zašto sam ostala uskraćena, naravno, hvala Bogu. Ali mislim da bih ja bila super majka jednom sinu. Stvarno? Da. Zanimljivo. Eto. Zanimljivo. Tako da, šta znam, nikad se ne zna. Koliko Nikoline ima godina? 21. Da. Jedna ozbiljna devojka. Sad je zvanično i po američkim zakonima punoletna. Punoletna, da, po njihovim zakonima, da. Reci mi, koliko često viđaš svoju ćerku? Pa, nažalost, trenutno sezonski. Sezonski. Zimi je na dve nedelje i leti na dve nedelje. Talentovana si ti, ona nasledila taj dar od tebe, obe govorite puno jezika. Jeste. Da li ona obožava Adele kao i ti? Apsolutno. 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 Da li bi sarađivala sa Adele? Apsolutno. Kako je to pitanje? Peške bih otišla u London ili gde već. Jasno. Reci mi, tvoja ćerka je tamo, ti si ovdje. Ti si nekako vezana za nju i ona za tebe i to znam. Da nekako to je neki spoj, to je nešto neverovatno između vas dve. Ljudi komentarišu, aha, njih dve su drugarice, pogledaj, evo, mediji isto pršte. Njena ćerka kao dve najbolje drugarice, sve to. Ja to ne volim. Ja volim da se zna ko je majka, ko je ćerka. Da. A ti na to kažeš šta? Jeste drugarice ili ste majka i ćerka? Pa znaš šta, ja mislim da sam napravila negde lep balans između tih, da kažem, naših vrsta odnosa. Mala je razlika u godine. Nismo generacije. Aj da. A ja sam prilično živahna ovako i kažem ti, kasnije sam sazrevala kroz život, tako da negde sad u ovom trenutku nas dve, eto sad smo bile zajedno na Ibici, potpuno onako drugarski. A je li ima strah o tebi? Jel umeš da kažeš ne može to, Nikolina? Umem, naravno. Prestani, Nikolina. Naravno, ma naravno. I poslušate? Ma naravno. Da. Da li uveče kada dođeš kući u taj luksuzan stan i u taj raskoš i tu lepotu, onako sipaš čašu vina, uživaš, pustiš Adele. Apsolutno obožavam vino. Da, eto. Da. Ja ovaj sve znam, Katarina. Apsolutno obožavam vino i da, volim da slušam i Adele i Alicia Keys i svašta nešto. Volim muziku 80-ih u posljednje vrijeme dosta slušam. Više voliš stranu muziku nego našu. Da, da. I čuo sam da stranu muziku držiš u malom prstu. Jeste, nekako mi stoji to. Stoji ti. Uveče, kada dođeš, sipaš čašu vina, uživaš u svemu tome, koliko je u stvari teško kada znaš da je negde deo tebe totalno na nekoj drugoj strani i mnogo udaljeno od tebe? I da li ti fali taj zagrljaj, poljubac? Da li ti fali u životu da svoju ćerku pokriješ uveče pred spavanje? Pa da, mislim, fali mi. Ona je izašla iz tih godina. Nekih, da kažem, nije više mala, ali fali mi taj
fali mi da bude malo mala. Nekako. Tebi fali. Kao da mi je proletelo, prebrzo mi je tebi prošlo. Tebi fali da ona bude mala. Da, uh-huh. Da. Prebrzo mi je nekako prošlo to. Prebrzo mi je nekako odrasla i otišla u svijet. Ali dobro, to je valjda neki normalan ciklus. Nas da smo čitav život upućene jedna na drugu najviše i nekako smo baš bile vezane i šta znam. Oni kreću onako polako da te guraju od sebe kad uđu u pubertet, znaš. I onda postanu onako malo bezobrazni, malo se odcepljuju se, odvajaju se. To je valjda taj neki proces prirodan kojim te pripremaju da kad izađu iz puberteta da će otići od tebe zapravo. Ali ti fali uživo ono, mama volim te? Kaže ona meni uvek to. I mi to često govorimo. Često? Jedno drugo, da. Mm-hmm. Da. Reci mi, malo su te ljudi negde i kritikovali da si jako loša majka. Da nisi primjer za dobru majku. Izlazi sa suprugom, uživa, fotografiše se, nema je sa detetom. Šta ti imaš da kažeš na to? Ja, Bože, pa ja, ako je iko vodio svoje dete svuda i na Ibicu i i svuda, gdje god sam išla sa svojim suprugom, išla je i ona sa nama. Ja ne znam ko je, ja se sjećam, ona je još kao dete na Ibici bila s nama, tako da, mislim, ne obazirem se ja previše na te... To te ne zanima? Da, ja mislim da sam ja zaista, obzirom da sam sama nju odgajala, mislim da sam zaista izdominirala u toj ulozi majke. Izdominirala? Da. Dobro. Pomenuli smo Miami i tako to. Mm-hmm. Ajmo na sljedeći naslov. Haos u Majamiju. Kaju Bornin otac oterao iz hotela. Neće da mu sin bude sa pevačicom. Evo šta mu je rekao. No comment. Nemaš koment. Znači... Jel te zaista oterao Bornin otac iz hotela? Ovdje ne postoji ni jedna riječ koja ima bilo kakve veze sa istinom. Si upoznala njegove roditelje? Pa, znaš šta, ja sam rekla da neću na tu temu govoriti i ne bih ni sada kad više nema pogotovo smisla pričati na tu temu. Dobro, ali to je negdje obeležilo tvoj život i karijeru. Pa, jel tako? Nije, mi prosto nekako nije. Nije obeležilo? Ne, ma kako. Pa si makar naučila da igraš tenis? Ne. Nisi? Ne. Šta si naučila iz tenisa? Ali znam pravila sva. Ja sam uvijek volila gledam tenis, nema tu ovoj... Čekaj, šta si naučila iz tebe? No comment. Ništa. Ništa. Ništa nisi naučila. Ništa. A jesi upoznala Borinog oca? No comment. No comment. Mm-hmm. A šta si najskuplje dobila od Borne? No comment. Joj Bože. Hoćemo onda na sljedeći naslov. Ajde. Jesi spremna? Ne znam. Molim? Ne znam. Ajmo na sljedeći naslov. Kaj novi dečko ima verenicu. Devojka napravila haos kada je saznala da je vara. Sjećam se ovoga. Sjećaš se? Sjećam se. Kada si pročitala ovaj naslov i kad je... Sjećam se da smo se zezali da ima bebericu. Čekaj, mislim da ti je dovoljno ovo što sam ti sada rekla koliko smo se mi, da kažem, zezali na temu ovog naslova. Meni je dovoljno, ali ja želim da samo približimo mojim gledaocima. Da. Je li to okej? Okay? U pitanju je futbaler Mateo Pavlović. Je li zaista bi imao 7 godina verenicu ili nije? Ma, naravno da nije. Naravno da nije. Naravno da nije. A čekaj, odakle to medijima? To me zanima. Ne znam, ni do dana današnjeg nisam to saznala. Je li te zanimalo to nekad? Pa nije nešto pretjerano, zato što smo mi u tom trenutku već živjeli zajedno u velikoj... Vi ste kupili zajedno stan? Nismo, to nije istina, ne. Mm-hmm. Nije to istina. A koga si više volila, Bornu ili Mati? No comment. Pa kako Kajo no comment? Ne može to da se uporedi. Ne može. Različito je sve, je li tako? I od ličnosti, izgleda, svega. Uf, dobro. Reci mi, sa Mateom Pavlovićem, da li si imala greške?
u svojim postupcima, u svom ophođenju kao žena, kao partnerka. Da li sam pravila njemu imala greške? Da, da. Ne, ne, mislim da sam bila predivna u svakom smislu, zaista. Dobro. U toj vezi sam bila briljantna. Jer ti se nekad javila Verenica njegova? Veverica. Nikad nisam saznala ko je ta Veverica. Skuplja žir, to je bitno. Tako je. Dobro. A reci mi, šta to imaju sportisti što nemaju drugi? Slušaj, ovo pitanje ti postavljam sa razlogom. Jako je bitno što će gledalci ovo da čuju. Da, pa znaš šta, ukoliko neko zna išta o meni, to je da se ja dosta redovno bavim sportom i da... Govoriš koliko jezika? 4. Fantastično sviraš klavir. Da, tako je. Završila gimnaziju. Hvala ti na tome što to potenciraš. Pa to su činjenice. Da, jeste, ali ljudi prosto nekako uvek vole da naglašavaju i da akcentuju neke trivialne stvari koje nisu toliko nebitne. Kada si ti u pitanju, sve se akcentuje. Sve se akcentuje. To znaš i sama. Šta kažeš, šta je to što imaju sportisti što nemaju drugi ljudi? Pa, mislim, volim taj način života, nekako mi je to blisko. I eto, to je neki način života sličan onome koji ja vodim, osim kad mi dođe vikend, pa odem na svirku. Ali ja vrlo često odradim trening i na dan kad imam svirku, ujutru. Ti imaš biciklu? I onda uveče 2 sata, da. Onda uveče još 2 sata treninga na bini. Tako da, nekako, sve te stvari su mi nekako bliske. Volim taj način života, volim da pričam na tu temu, volim da učim od ljudi koji se profesionalno time bave, razumeš, tako da... A da li na estradi ima takvih ljudi? Kakvih? Pa takvih, koji vode zdrav život, od kojih možeš da naučiš... Misliš da li bi mi neko odgovarao s estrade? Da. Teško, teško. Jesu te muvale kolege nekad? Pa dobro, to mislim da je svako prošao kroz to, ali... Nisam baš nešto plivala u tim vodama, niti mi se... Ali bi bila nekad sa kolegom? Pa nisam o tome nikada razmišljala. Nikad nisam ljude delila nekako na tome šta je ko po zanimanju. Meni je jako bitna energija. Jako mi je bitna energija, jako mi je bitna, da kažem, taj prvi utisak mi je jako bitan. Pored zdravog života, sportisti svi, kogod se bavi sportom, imaju fantastična tela. Da li te i to negde privukla? Pa, apsolutno, meni je to važno isto. Da li i dan danas se držiš stava da tvoj partner mora sve da plaća? Pa ne, naravno, naravno. Znaju oni koji me znaju da je to, mislim da je to tako izvučeno iz konteksta, tako užasno izvučeno iz konteksta. Naravno da mislim da muškarac treba bude dominantniji odnosno na ženu, i finansijski, i u svakom smislu. Ali, naravno, ja volim, obožavam da svom partneru kupim neki poklon ponekad, da ga nečim obradujem, da ga vodim na ručak, da ga vodim na večer. Šta si najskuplje dobila, Katarina, od partnera? Od supruga? Najskuplje? Jeste. A ne bih sad o tim stvari. Pa recim, je li to sad? Pa dobro, jes. Auto? Jes, nisam auto nikada. Nisi auto. Stan? U stvari dobila sam auto koji nisam vozila nikada. Pa vidiš da si ga dobila. Da. Stan? Nećemo to. Meni je sve jasno. Ti takvim odgovorom meni sve kažeš, ali dobro. Šta ako sam ti ja sada priredio jedno iznenađenje i ako je jedan od tvojih bivših supruga upravo želeo da se javi ovog trenutka? Ne znam, ja sam se spremila, u niskom sam startu. Ne znam šta da ti kažeš. Sklonite čaše i flaše sa stola. Jesi spremna da vidiš jedan prilog? Neko je želao da se javi. Dobra, ajde. Jako me zabrinjava taj tvoj pogled. Ali dobro, ajde. Može? Može. Molim režiju da nam pusti prilog. Pa desi, Stefane. Veliki pozdrav za tebe i za tvoje gledalce, a posebno za moju prelepu i predivnu kumu Kaju. Da li ti vidiš kakva je ona lepotica? Prelepotica, što bi rekli ovi mladi naraštaji. Moja kuma je inače izuzetan čovek, prijatelj, drug, pevačica, umetnik, autor, izuzetno kuva,
priča nekoliko jezika, vrhunski svira klavir. To je žena, to je takav prijatelj. Ja bih svakom čoveku na ovoj planeti poželjala prijatelja kao što je Kaja. Naše prijateljstvo traje već 20 godina. I isto tako Kaja je izuzetna majka. Ima prepametnu i prelepu ćerku Nikolinu i jedva čekam da vas vidim i kao još to pre da pišeš novi hit za mene. Ljubite i voli tvoja kuma i jedva čekam da te vidim. Ja, duša moja lepa, ona je predivno jedno stvorenje. Ljubimo predivno. I mi Maju Marijanu. Ja sam, evo, ne znam da, ono, milion i jedan poljubac i ljubav za moju kumu. I hvala joj što uvek ima najlepše i najplemenitije reči kad sam ja u pitanju i što je zaista jedan od najboljih ljudi koje ja znam, jedna od najboljih, da kažem, najčistijih duša i nazve šta god, koliko god da prođe vremena da se ne vidimo, ona je uvek tu za mene, ja sam uvek tu za nju. Isto. Evo baš, eto. Isto. Eto, ja se slažeš sa. Slažem se sa tobom. Slažem se. 14. jula 2010. godine staješ drugi put na Ludi kamen sa košarkašom Urošem Duvnjakom. Tako je. Maja Marijana stoji za tebi i drži sveću. Jeste. Da, ona mi je kuma mala. Ona ti je kuma. To što danas nisi sa Duvnjakom u braku ne znači da ti Maja nije kuma. Naravno. Jel tako? Naravno, nas smo za ove ostale kume. Mm-hmm. Jel Maja bila za to da budeš sa Duvnjakom u braku? Šta jel? Jel bila za to da budeš sa njim u braku? Pa znaš šta, u tom trenutku prosto mi smo se svi lepo družili, nije tu bilo nikakvih, da kažem, i njegovi roditelji su zaista divni ljudi i ja sam imala zaista podršku sa svih strana kad je on u pitanju. Ali jednostavno, eto, valjda smo i u tom slučaju bili nekako oboje mladi, nezreli i nije to bilo suđeno. Mm-hmm. Da. Koliko ste bili u braku? Pa 2 godine sve ukupno. 2 godine? Veze i brak, sve. Da. Novembar je mjesec kada ste vas dvoje se razveli. Je li tako? Jeste. Kako bolje znaš od mene. Pripremio sam se. Da, pripremio si se, svaka ti čast. Hvala. Ti kažeš. Stvarno. Kako danas gledaš kada dođe novembar? Pa šta znam, imam dosta ljudi koje volim je rođeni u novembru i koje sam volala. Tako da ovaj novembar mi je nekako... Šta znam, to su moje škorpice. Dobro. Par godina kasnije, 2014. godine, u Briselu, treći put staje na Ludi kamen sa poznatim DJ-em. Da. Junior Jackom. Jeste. On je jedina tvoja najveća ljubav i on je jedini čovjek koji tebe zaslužuje. Tako si izjavila jedne prilike. Da li večera želiš to potvrdiš? Pa, što se tiče mojih brakova, da. Da. Šta si naučila iz brakova? Naučila sam iz... Najviše sam naučila iz braka sa njim. Mislim, naravno, naučila sam na greškama najviše. Ali sam iz braka sa njim ponela zaista puno nekog i znanja i odrasla sam nekako pored njega i sazrela i... šta znam? Da li je on vodio onaj fini, normalan život o kome si malo prepričala? Jedan zdrav život. Pa jeste, da, jeste. Jest. On je vodio toliko zdrav život u smislu sporta i ja čak ni ne pušim cigarete i to sam ostavila. Tako da on je pušio i nije se bavio sportom. Ali je nekako bio kućna buva, da kažem. I stalno je bio kod kuće i nije mnogo ni izlazio, nikada nije pio alkohol, niti bilo šta drugo. Tako da... U tom smislu da, miran i da kažem neki povučen i da kažem eto zdrav život. Da. A... Pored njega, kad sam bila s njim u braku, počela sam da treniram. Sama. Sama, da. A Kajo, kada se udaš prvi put, razvedeš, vidiš da ne ide, udaš se drugi put, razvedeš se, vidiš da ne ide. Šta je to što ti tera treći put da se udaš? To ću ti kažem, veza sa njim je bila više... Nama nije zaista uopšte bio potreban taj papir u smislu da bi mi sad nešto smo bili oboje opterećeni da se venčavamo, nego jednostavno moj boravak tamo nije bio moguć ukoliko nisam udata za njega, tako da smo mi iz tih razloga negde i otišli i, da kažem, zaključili taj brak. Jel mogu da kažem da si se udala zbog papira? Pa
Ne, nije, ne, ne. To se tako ne naziva. Ja sam bila, mi smo imali ljubav, mi smo 8 godina bili zajedno. Ovo, jednostavno, naš zajednički život ne bi bio moguć da ja nisam postala zvanična njegova supruga. Na sljedeće pitanje moraš da mi odgovoriš. Dobro. Koga si najviše voljela? Da li si voljela, znači, od Nikole, Dumnjaka i Džeka, koga si najviše voljela? Ne mogu da ti kažem koga sam najviše voljela. Voljela sam različite načine. To ne može nikako da se uporedi. Ali sam definitivno uz Vita bila najduže i nekako sam možda voljela najzrelije i najkvalitetnije. A od koga si dobila najskuplji poklon? Pa i od njega, da. Molim? Od njega. Od Džeka. Šta je to? Da je samo jedan. Bilo je više. Dobro, a od njih trojice, ko je bio najbolji noćima? Kada se ugase svetla, kada se pije vino, popale mirišljave sveće i krene ljubavna romansa? Gde si ti otišao? Ne, mislim. Gde sam otišao tu preko puta tebe? Ne mogu sada ti odgovoram na to pitanje. Glupo mi, vruće mi je jako sada. Kajo. A stvarno mi je vruće. Stvarno mi je prevruće. Dobro, ako je prevruće, ajmo još malo da potpalimo ovu vatru. Sljedeći naslov. Štako? Ajmo. Sljedeći naslov. To mi je bila noćna mora. Kaja Ostojić otkrila kako joj je Vesna Đogani preotela mesto u grupi Đogani. Pa nije sad da smo se mi nešto borile oko tog mesta. Ja sam bila tačnije klinka, imala sam 17 godina, 16, ne znam, ja više 17. A ovaj Đole čak dolazio kod mojih u kuću da priča sa njima o tome. Dosta smo pregovarali na tu temu. Ja sam bila dosta neozbiljna i bila mi je noćna mora, da, upravo činjenica da ću morati da đuskam, što ja nikada do sada nisam radila. I on je čovjek verovatno logično i prirodno otišao na drugu stranu, čim je na stranu Vesne, naravno, koja je u tom trenutku bila profesionalni plesač u njegovoj školi. Šta si ti rekla u tom trenutku? Vesni Đogani. Ne, ništa, zaista ništa. Ništa? Ništa. Da si rekla, bre, ko je ta Vesna, bre, meni uzela ona posao? Ne, ja nisam čak bila, mislim, ni spremna u tom trenutku da uđem u tako nešto ozbiljno. Dobro. Mislim da se to ne bi dobro završilo. A jesi oprostila Vesni? Ma nisam joj se nikad ni zamerila, zaista Vesna je predivna. I Vesna i Đole, uvek se kad god se sretnemo, ono, uvek imamo super neku pričicu. Okej. 2008. godine ulaziš u jedan reality show program i baš si zapažena. Da, to je negde... Jedna jako zgodna, atraktivna, seksipilna, mlada pevačica koja obuzima apsolutno dah svakog muškarca. I ona tamo provodi neko vreme i tamo ulazi i u ljubavnu romancu sa Sky Wicklerom. Je li ti to greška? Pa nije, ja ne bih nazvala ništa nekom greškom u svom životu. Nekako sam sve imala svoju neku poentu i... A šta je bila poenta da uđeš u vezu sa njim? Neka škola je bila u pitanju. Pa dobro, kakva je poenta bila da uđeš u vezu sa Sky Wicklerom? Pa šta znam, bila sam tad klinka, realno, imala sam 21-2 godine, koliko sam imala dve. On je bio, znali smo se od ranije, još sam bila u pubertetu, apsolutno, to sam zaboravila. Nas dvoje smo se znali od ranije i nekako, šta znam, valjde, kad si u tom zatvorenom prostoru, jednostavno tražiš za nešto svoje da se uhvatiš, da kažem, sad on i meni negde... Sam njega malo svojatala zato što smo se znali još pre realitija. I tako da, eto, desilo se sasvim spontano. Nije to normalna jedna životna okolnost kad se nađeš u takvom projektu, zaista. Mislim, znaju oni koji su se našli. Tako da, eto, ta veza kako god je nastala, toliko je i trajala, tako se i završila. Tako da, ne bih nešto pridavala o tome značaja. A jesi sretneš danas sa njim? Molim? Jesi sretneš danas sa njim? Nisam ga vidjela baš dugo. Pa bi mu se javila? Baš dugo. Ma naravno, nemam ja
Nije bilo tu neke zle krvi, možda malo na početku, ali to kao vreme. Jasno. Sve. Katarina, jel te zanima šta ljudi misle o tebi? Pa, uglavnom, ne previše. Ali eto, ako si mi napravio opet neko iznenađenje, neku anketu da si sproveo, ne znam šta je pozadina tog pitanja. Pozadina, mislim, nema... Ništa. Mislim, od pozadina. Me zanima. Da. Pa, uglavnom ne. Uglavnom ne? Uglavnom ne. Mene baš zanima, možemo pogledamo prilog? Znala sam da je prilog u pitanju. Ajde. Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Moje ime je Kristina Didanović i ja ću sada prošetati ulicama Beograda da pitamo naše sugrađane kakvo mišljenje imaju o Kaji Ostojić, kao i da li nešto zanimljivo imaju da je pitaju. Ćao, da li znaš ko je Kaja Ostojić? Ćao, ali stvarno ne slušam nju. Da li imaš neko pitanje možda za nju? Evo, ona te sada gleda. Kad će opet da se uda? Ćao, da li znaš ko je Kaja Ostojić? Znam. Da li slušaš njenu muziku? Pa, slušam. Koja ti je njena omiljena pesma? Čini mi se Lepa sama, da. Reci mi, da li imaš neku poruku za nju, neki savet? Pa, mislim, ne, da nastavi i da skoro izbaci neku pesmu, pošto je ne vidim toliko često. Zdravo, da li znate koja je pevačica Kaja Ostojić? Kako da ne? Je li imate da je date neki savet? No, ništa, samo da se oblači malo bolje. Zašto? Šta vam se ne dopada na njoj? Pa, dosta golotinje. A da li imate neko pitanje za nju? Pa, pitao bih da li još uvek sa onim... Reper? Nije. DJ. Šte, DJ, da li još uvek sa njim? I poželeo bih joj sreću i sve najbolje njoj. Kao, da li znaš koja je pevačica Kaja Ostojić? Pa, čuo sam, ali ne znam baš najbolje. Ne slušaš tu vrstu muzike ili? Ne slušam. Ćao, da li znaš koja je pevačica Kaja Ostojić? Znam, vidio sam je na Kosmaju sad skorije. Da li imaš neki savjet za nju? Imam, samo neka nastavi tako. A da li slušaš njenu muziku? Naravno. Koja je ti njena omiljena pesma? Pa sve su mi omiljene. Ajde. Da li imaš neko pitanje za Kaju? Imam, kad će nastup u Mladenovcu? Mladenovcu. To su moje komšije iz Mladenovca. Pozdrav za Mladenovcu. Kajo, kada ćeš da se udaš ponovo? Kada ću da sudam ponovo? Pa, mislim da ne treba to da planiram, definitivno. Pa, ne znam, zaista, mislim, to je pitanje sad. Za neki duhovit odgovor koji ja nemam spreman u ovom trenutku. Pregrejala sam se, što bi si rekla. Dobro. Treba mi lepeza, da. Kajo, da li si lepa sama? Trenutno, na ovoj fotelji, da. Na toj fotelji, da. Dobro. Jesi zaljubljena? Jesam uvek. Uh-huh. Jesi u vezi? Pa, ne znam šta da ti kažem na tu temu, ali... Pa kažem ili jesi ili nisi? Pa, ne bih da pričam još uvek na tu temu, ništa. Znači, nešto se kuva. Da. I ako on uđe ovog trenutka u studio, šta ćeš ti onda da kažeš? Pa ne znam šta ću, utaću. Šalim se. Zanemeću. Čekaj, je li sportista? Ne. Ne? Nije? Dobro. Pratit ćemo te. Boga mi, pratit ćemo te. Izvolite. Haj, paparaco je spreman ko zapeta puška. Previše si obnažena, previše golotinje, kažu. A ne znam, ne, dobro, mislim. Nije dobro. Da. Nije da volim da se da nešto se previše skrivam, ali mislim da dokle god je lepo to što se pokazuje, mislim da treba da se vidi. Kad prestane da bude lepo, onda treba da se sakrije i to je to. Onda treba da se zakopčava. Tako i je. Tako. Šta si radila od estetskih operacija? Ja sam to već u nekoliko navrata pričala. Radila sam samo grudi nakon što sam rodila dete i to je to. Ništa nisam više operisala. Usne? Ne, usne sam samo malo nekad išla, što mi kažemo, piknula sam se hialuronom, ali to sve ispari s vremenom, tako da... Da li imaš tetovaže na telu? Imam, da je. Gde? Preko cijelih leđa, nažalost. Šta ima? Nažalost, ako imaš da mi preporučiš nekog ko to lepo skida i ko može da skine toliku tetovažu, molim te, daj mi preporuku. Hoću. Šta je na leđima? Na leđima je nekakav tribal
bez veze, ne znam ni ja šta da ti kažem. Kome si posvetila to? Nikom. Imam samo jedno crveno slovo N, koje se odnosi na moju ćerku Nikolinu. Nije suprug Nikola bivši? Ne. Tetovaža je nastala mnogo kasnije. I imam otrovni bršljan koji mi duš cijele kičme. Da li bi nekog udarila tim otrovnim bršljanom? Pa taj otrovni bršljan je simbolično kao zaštita, nešto što mi čuva leđa. Dobro, jasno mene. Da li bi ti njega udarila? Od raznoraznih insekata. I? Ne bi udarila nekog? Ne. Ne bi. Jer možemo na sljedeći naslov i posljednji za večeras. Može. Ajmo. Priznaj čime se baviš. Makroji su ti prijatelji. Kain bivši muž udario na pevačicu. Pokušava da se opere. Ta žena mi je rodila dete. Ne bih komentarisala ništa na temu ovoga. Nemaš komentar? Ola. Nikakav? Ništa. Jel te pogađaju ovi naslov? Za sve te takve naslove tog tipa zadužena je kancelarija advokatska, tako da. To je to. Ja moram samo da kažem da je to jedan period života koji je baš bio udarnički za tebe. I nekako, dosta ljudi je mislilo, ona se neće izvući svega toga i neće čvrsto stajati kao što stojiš danas. A šta imaš samo na to da kažeš? Ništa, zaista ne bih ništa komentarisala na tu temu, ništa. Okej, nećemo onda da komentarišemo. Zamolila sam te. Ne, sve okej, nećemo komentarisati ništa to. Pročitali smo, sa naslovima smo završili. Hvala ti. Kao što sam rekao u samoj najavi, pisalo si i pričalo sve i svašta i ja mislim da si ti večeras zaista imala jednu ozbiljnu priču sa mnom i da smo zaista prošli... Umrla sam od vrućine, znači, raspadam se. Da smo zaista prošli ovaj tvoju karijeru. Šta bi bilo da sam se obukla? Ne, ovdje, ja čekam se do... Da smo prošli negdje tvoj život i tvoju karijeru, onako, Boga mi, baš sam lepo išašla. Jesi, baš si se pozabavio ovim onako ozbiljno. Jesam. Jesi, svaka ti čast. Ali bi ti nešto dodala? Pa ne bih ništa iskreno, ne znam šta bih mogla još da dodam od čega se ti nisi već setio. Boga mi sam se setio svega i svačega. Svega. Svega i svačega. Da. Da. Ne bi ništa dodala. Ništa. Šta bi poručila ljudima koji te ne vole, koji te pljuju? Pa da malo gledaju više u svoje dvorište i to je to. A oni što gledaju u tvoje dvorište? Pa ima i tamo šta da se vidi. Uvek. To je dobro, to je dobro. Svi se pitaju odakle Kaji pare. Znaš da se svi to pitaju? Kako? Pa svi se pitaju. Kao ona, okej, peva i sve to, ali brate, šta sve ima, šta sve posjeduje? Pa šta imam, eto sve sam ti rekla. To su stanovi, vikendice, voćnjaci, livade, placevi. Ajoj. Pa evo sve sam ti rekla, misliš da imam. To nisu neke stavke, odnosno to što imaju moje kolege. Ja čak nemam ni auto. Dobro, to znam, kažem, trotinetom si došla. Tako da, ne mislim da bilo šta od toga treba da izaziva polemiku, zaista. Jasno. Da li si sve ružno ostavila iza sebe? Apsolutno sve. Da li bi mogla da obrišaš neki deo života? Ne bih ništa brisala, zaista. Ne bi? I kada su ti lepile etiketu loše žene, loše majke, kada su ti stavljali svakojake etikete na leđa, i to bi ostavila da stoji? Bukvalno nemam vazduha. Znači, bukvalno umirem. Nemam vazduha. Pa jednostavno ne znam. Ne mogu ništa da poručim ljudima. Prosto da jednostavno se bave svojim životom i da nekako pokušaju malo lepše da vide druge ljude. Šta znam. Ja recimo ne polemišem i ne komentarišem nikoga. Čak samo želim svima sve najbolje i mislim da se to uvek vrati. Katarina, veliko ti hvala što si bila moj gost po prvi put. Hvala tebi. Hvala ti što si odgovorila na sva pitanja koje sam ti postavio. Hvala tebi uvek. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Čuli drugu stranu priče Katarine Ostojić. Bila je iskrena. Ne menjajte kanal, ostanite na najboljoj televiziji. Veliki pozdrav iz Studija 1 Hype Televizije.
Doviđenja.